Imovina je podeljena u dve celine. Prva celina je industrijski kompleks, odnosno fabrički krug, i u okviru te celine i poslovno socijalna zdravstvena delatnost. Tu se pre svega misli na ambulantu i na paviljon, odnosno takozvanu pečurku. I druga celina je prodaja zgrade bivše za tov svinja i zgrada za koke nosilje. Procenjena vrednost prve celine je nešto iznad 113 miliona ili oko 114 miliona dinara, a po metodu javnog nadmetanja početna cena je 50% od procenjene vrednosti i početna cena je negde oko 57 miliona dinara, a depozit je 20% od procenjene vrednosti ili nešto oko 23 miliona dinara. Što se tiče druge celine, početna cena je nešto iznad 900.000 dinara, odnosno depozit oko 370.000 dinara. Ono što je takođe važno, s obzirom da je ovo metod nadmetanja, šta je sada tu važno u tom tehničkom pogledu da se uradi? Samo da kažem, znači depozit se uplaćuje do 17. decembra ove godine, kao što sam rekao 20% od procenjene vrednosti, i javno nadmetanje će se održati u Beogradu u prostorijama Agencije za licenciranje stečajnih upravnika 24. decembra ove godine. Što se tiče javnog nadmetanja, procedura je jasna. Ukoliko se javi jedan učesnik i prihvati početnu cenu, on se proglašava kupcem i kupoprodajna cena je upravo početna cena. Ukoliko ima više učesnika, stečajni upravnik, sve dok se ne pojavi neko ko ponudi najveću početnu cenu, odnosno on će ima korak koji ne može biti veći od depozita, i sve dok postoje zainteresovani, on će uvećavati početnu cenu, odnosno svaki korak će biti uvećan. I ukoliko nakon trećeg poziva niko ne oglasi, se ne oglasi i ne prihvati ponuđenu cenu, onaj ko je prihvatio zadnju, najveću ponuđenu cenu, proglašava se kupcem.